Pozdrav svima, u današnjem videu pričat ćemo o tome koliko vam je serija potrebno po mišićnoj grupi da trenirate za dodavanje mišićne mase. Tako da reću vam znači, koliko je potrebno ako ste početnici, ako ste srednje napredni, ako ste napredni i tako dalje. Znači reću vam koje tu sve stvari utiču na to koliko serije treba da radite i tako dalje. Ali pre toga i daću vam neku generalnu preporuku, znači koliko serije da radite u zavisnosti od nivoa na kome ste. Ali pre toga hoću da kažem samo da nije toliko, primetio sam da nije toliko važno koliko serije uradite, nego je problem što ljudi ne rade kvalitetno serije. Znači, velika je razlika kako odradite seriju. Znači, kada na primjer radite, ne znam, za noge 15 serija, nije isto da li radite tih 15 serija do otkaza ili 5 ponavljanja do otkaza. To je mnogo velika razlika, jer vi ako radite pogotovo recimo velike vežbe čučanj, na primjer koji je najteži, ako radite čučanj, recimo dve serije do otkaza, vi ako odradite stvarno do otkaza dve serije, vi ste crkli već, znači tu vam je kraj, nema šanse već da se date u trećoj seriji, četvrtoj, znači to je jako teško. Tako da, znači, a opet sa druge strane možete da radite recimo čučanj 4-5 serija, ali da ne idete do otkaza, ali opet to je jako velika razlika u intenzitetu. Znači, tako da kada vam neko kaže, na primjer, radi čučanj 3 serije, mnogo je velika razlika kako odradite te serije. Znači, bitno je ako vam piše da radite do otkaza, da radite do otkaza. Jer, ako ne, na primjer, kad ljudi kažu radim, ne znam, 15 serija za ruke i ne napredujem, to što ti radiš ne znači da je malo serija. Znači, verovatnoća je veća, bar ono što ja vidim u teretani, ja se uvek ogradim, kažem ono što ja vidim, sad ako vi možda i ne grešite tu, ali pričam iz svog iskustva, znači da ljudi ne idu do otkaza, da ljudi ne treniraju dovoljno intenzivno, da ne treniraju dovoljno teško, nego onako rade biceps ili triceps i onda odrade, ne znam, 10-12 ponavljanja i to im ne bude uopšte intenzivno, nego onako odrade, imaju još prostora za 2-3 ponavljanja, oni tu stanu. Znači to nije kvalitetna serija, tako da takvih serija možda odraditi 20, opet vam nije isto kao da ste odradili 10 serija kvalitetno do otkaza. Znači na to obratite pažnju kakvog kvaliteta će vam biti serija. Jer ja znam i kad sam radio ovako sa ljudima, i sad ja recimo napišem, ne znam, kažem odradi bench 80 kilograma, serije sa 80 kilograma do otkaza. Znači 4 serije sve do otkaza sa 80 kilograma na benchu. I on mi napiše posle kad radim update, recimo ne znam, radio je 4 puta 10 sa 80 kila. Ja kažem, jesi radio sve do otkaza? Kaže, pa ne, nisam baš sve do otkaza, ali sam gledao da uklopim da budu 10 kila. Znači, ako ti kažem do otkaza, onda radiš do otkaza. Jer ja vidim, ako si radio 4 puta 10 sa istom kilažom, onda nisi radio do otkaza. Jer da si radio do otkaza, ne bi mogao, ako ti je na prvoj bio otkaz 10, ne bi mogao još 3 serije da radiš do 10 ponavljanja, nego bi radio recimo 10, 9, 7-6 recimo. Zato što kad odradite seriju do otkaza, automatski ste slabiji. Znači ne možda odradiš 4 serije puta 10 sve do otkaza da budu sve isto ponavljanje. Znači to je nemoguće. Fiziološki je jednostavno nemoguće. Tako da opet kažem, znači obratite pažnju na kvalitet serije. Druga stvar koja je jako bitna, to je genetika. Znači kod nekih ljudi jednostavno manje serija treba da bi imali rezultate. Kod nekih ljudi treba više serija. Kao i za sve drugo, znači jednostavno genetika vam tu dosta diktira, nekima je teže, nekima je lakše, kao za mršavljenje i za gojanje i tako dalje. Nekome je mnogo lako da mršavi, neko se teže goji i tako dalje, znači ima tu, naravno, nismo svi isti, svi smo različiti. I tu kada vam neko kaže da genetika nije bitna, znači to nije tačno, genetika je dosta bitna, ali poenta je ono što uvek kažem, da izvučete maksimum iz svoje genetike. Tako da, to koliko će vam serija trebati zavisi od genetike. Ne mora da znači da ako neko napreduje, recimo trenirate dva drugara u teretani, ne znam, neko radi za grudi, ne znam, 12 serija i napreduje dobro. To ne znači da će i vama to isto da odgovara. Možda hoće, a možda i neće. Znači, morate da nađete za sebe ono što vam paše. Isto tako, neke genetske mišićne grupe vam bolje reaguju, znači bolje respondeju, lakše se razvijaju, tako kao što je kod mene, na primjer, ne znam, gluteus. Ja nikad u životu nisam radio za gluteus nikakvu izolaciju, ništa. I pre nego što sam trenirao, ja sam imao tako malo veći gluteus i onako okrugo i to. Zato što je meni tako genetika. Meni je takva genetika, ja ne moram za njega, za taj mišić da radim ništa specijalno. Opet sa druge strane imate, ne znam, ljude koji da bi razvili gluteus, rade, ne znam, po 2-3 izolacije nedeljno samo za taj mišić. Znači, to sve zavisi. Imate ljude kojima ruke, recimo, lakše napreduju. Znači,
Imate ljude koji jednom u 10 dana rade ruke i imaju dobre ruke. A imate sa druge strane i ljude koji rade 2 puta nedeljno ruke da bi imali iste rezultate. Znači opet kažem sve zavisi, ali šta je poenta? Poenta je da vi ništa specijalno ne možete da pogrešite. Znači tu se ljudi plaše da li da radim ne znam 15 serija ili ne znam 12 ili znači ne možete vi tu da pogrešite ništa. Šta ako uradite ne znam neku seriju više, šta će da vam fali? Ona, mislim, ne može, pogotovo za te manje mišićne grupe. Znači, primetit ćete vremenom šta se dešava i onda na osnovu toga delate. Ali evo da vam kažem, znači ovako, ako ste napredni, ako ste srednje napredni, ako ste početnici, koliko serija je neka generalna preporuka, znači ovo sve što sam ispričao, baš sam zbog toga rekao, da shvatite da je ovo generalno. Znači, da ne bude, rekao si 15, ja radim 15, ti ne znaš ništa jer ja ne napredujem. Znači, opet kažem, sve zavisi od tebe, ovo je neki generalna preporuka sa kojom ne možete da pogrešite. Znači ovako, ako ste početnici, vi možete da radite malo više serija. Zašto? Zato što kada ste početnici imate manje mišića, radite sa manjim radnim kilažama, to je sa manjim tegovima, zbog toga se organizam brže oporavlja, jer kažem, lako je da oporaviš, lakše je da telo oporavi 70 kg nego 100 kg mišića. Znači, to je mnogo velika razlika. Manje su kilaže sa kojima, radne kilaže sa kojima trenirate, tako da manje je stres i na zglobove, i na CNS, i na tetive, i tako dalje, tako da zbog toga svega se početnik brže oporavlja nego, na primjer, neko ko je napredni, ko ima 100 kg kao što imam ja. Ja sam negde srednje napredan, ono, skoro napredan, da tako kažemo. Znači, možete da radite više serija. Neka generalna preporuka za manje mišićne grupe, ovo je na nedeljnom nivou, je nekih 12 do 15, 16 serija za manje mišićne grupe, kao što su ruke i ramena. Za veće mišićne grupe, kao što su noge, leđa i grudi, recimo nekih 15 do 20 serija. To je generalna preporuka. I ja uvek savjetujem da se trenira do otkaza, jer meni je to dalo najbolje rezultate i mislim da tako treba da se trenira, da za većinu ljudi je to najbolje. Ako onako naučite da trenirate slabo, teško ćete napredovati. Tako da moja vam je preporuka da radite serije do otkaza. Znači, ako vam je nešto lako, uzmete veći teg i trenirate dok ne crknete, znači da to ima smisla. Ako vi, ne znam, na svakoj drugoj seriji ostavljate 5 ponavljanja u rezervi, teško da ćete tako da rastete, osim ako imate dobru genetiku, onda možete. Za neke srednje napredne vežbače, kao što sam ja sam onako skoro napredan, se preporučuje manje serija. Zašto? Zato što kada je vežbač napredniji, onda može više iz jedne serije da izvuče. Znači, zato što imaš kao srednje napredan vežbač, imaš bolji mind muscle connection razvijen, ne znam, veće su kilaže, tako da se više zamara CNS i zglobovi, tu treba više vremena za oporavak. I ono najbitnije, iz jedne serije mogu da izvučem ja, ajde recimo mene za primer, da izvučem više nego neki početnik, zato što ja znam bolje da osetim mišić, mogu da odem dalje, u dalje, kako da kažem, mnogo mi je drugačija percepcija otkaza nego nekom ko je početnik, zato što sam ja naviknut, pripremljen mi je CNS na sve to i onda zbog toga je to drugačije, iz jedne serije se izvuče više. Tako da to je glavna razlika. I tu, da kažem opet, za manje mišićne grupe može da se radi 10 pa do 15 nekih serija, za veće mišićne grupe od nekih 12 do 16, 18 serija, znači zavisi kako za koga. Opet kažem, to je generalna preporuka. Znači, za napredne neću ni da pričam, zato što napredni znaju. Znači, nema potrebe da ne gubimo vreme. Znači, ako ste srednje napredan vežbač, vi možete da koristite i neke druge alate. Znači, kao što su recimo drop setovi, super setovi, ne znam, ako recimo radite ruke, ja za ruke volim da odradim, ne znam, ako radim potisak sa čela i onda odmah zatim radim, recimo, konopac, ekstenzija na konopcu, tako da radim, ne znam, potisak 10 ponavljanja, pa onda ekstenziju 10 ponavljanja, pa onda odmorim, pa radim sledeću seriju. Tako da, ja prvo odradim triceps ceo, pa onda odradim biceps. Znači, ne volim da mešam, jednostavno ne mogu tako da radim. Navikao sam ovako i to je to. Znači, to možete da probate i vi. Ne morate samo, znači, postoji puno alata da imate visok intenzitet. Ne morate samo da gledate kroz serije. Nego, recimo, ja znam i ovo što sam pričao za potisak sa čela. Znači, stavim malo veću kilažu, možda odradim i 7-8 ponavljanja, pa onda uzmem kao produženu seriju, znači uzmem super set, odradim ekstenziju na konopcu. Znači, eto, može i to, na primjer. Tako da, postoje tu više alata i onda kasnije možete da kombinujete i jedno i drugo.
Znači, ali opet kažem, fokusirajte se na to da odradite kvalitetnu seriju, a ne samo na broj serija. Jer mnogo zavisi opet, kao što sam pričao na početku, od toga da li idete do otkaza, da li trenirate slabije i tako dalje. Tako da to treba da znate. To je to za ovaj video, tako da hvala što ste gledali i vidimo se.